Poštovani gledalci, u današnjoj emisiji Kod starog bunara gost je Bratislav Batica Pantović. Kao što vidite, vaš i naš prijatelj, popularni Batica u Kosovskoj Mitrovici, jedno od najznačajnijih imena u ovom gradu, a i njegova porodica, naravno, ugledna i poznata, zaslužuju da se nađu u emisiji Kod starog bunara, da ispričaju svoju priču Pantovića o ovom gradu, o svom životu i o svem onome što je bitno za ta stara, lepa vremena. Batice, evo, konačno je došao trenutak da napravimo i ovu priču. Malo iz tehničkih razloga, malo iz nekih drugih, nismo do sada to odradili, mada si bio u nekim pričama dosadašnjim, ali ovo je autorska emisija Bratislava Batice Pantovića. Pa vidite ovako, ja sam rođen 54. godine u Prokuplju, od 56. godine sam u Kosovskoj Mitrovici. Znači, nic sam se selio, nic sam bio de, završio sam školu srednju, ovaj osnovnu srednju u Mitrovici. Otac je dobio posao, pošto je on topličanin, mislim, dobio je, radio je u Berilje, takozvano preduzeće, građevinska firma iz Prokuplja. To je ova firma koja je pravila zgradu. Da, koja je pravila zgradu i s tim, posle toga, njega su ostavili tu da on te lokale, stanove i ovo i ono proda, tako da smo, posle, kad je to završeno, on je već od 58. godine počeo da radi u tehničkoj školi Boris Kidriš, takozvana, sad je Mihajlo Petrović Alas, i bio je on je bio inače u rezervni kapetan u vojsci. Dali su mu da prede u tehničkoj školi predvojničku obuku. Mi smo živjeli 6 godina, znači, u samoj tehničkoj školi, ja i majka, otac i sestra. Koja je to prostorija bila, Batica? To je bila prostorija tamo gde su obično na prvom spratu, gde su bile radionice i tako to. Napravili su nam dve prostorije, jedna kao kujna, jedna soba, i tu smo živjeli do 63. godine. Posle toga smo dobili stan u zgradi sindikata i živjeli smo dok se nije srušila ta zgrada. Otac i majka su u međuvremenu preminuli, otac 93. majka 99. godine, na dan kad se rat završio. Tako da je, posle, u tom stanu sam bio ja, pošto sam se ženio 3 puta. Tri puta Bog pomaže. Bog pomaže, da. Od iz 3 braka imam 5 dece, 3 sina i 2 ćerke, i imam 2 unuka od najstarijeg sina. Tehničku školu kad sam završao, pošto moj otac više volao, kako da vam kažem, cijela familija mi je od Vasojevića, znači pleme iz Crne Gore. Tad kad je bila ono asimilacija, kako se zove već, prebacili su nas u Prokuplju i tamo smo i bili na početku. Otac, završao sam, počeo sam u Vojnoj akademiji da, u Rajlovcu sam bio. Nisam završao Vojnu akademiju kao ni Oliver Ivanović. Zajedno smo otišli, on je otišao u Zagrebu, ja sam otišao u Rajlovcu u Sarajevo. Bio sam tamo 3 godine, ali napravio sam neki problem i posle su me jednostavno isterali sa Vojne akademije i sve. Detinjstvo sam proveo u Mitrovici, kompletno detinjstvo. Znači, imao sam drugare, i Albance, i Srbe, i sve koji su bili. U to vreme, u 8. razredu sam počeo da treniram judo kod pokojnog
Dragana Milića, čiji su sinovi sva troje umrli, i on je umro, tako da mu je jedino ta gospođa Nada živa. Decu sam mu trenirao bio svoje vremeno i bio je čovjek na mestu, mislim. Da, već ulazimo u neku širu priču o tvom životu i sad ćemo morati malo da se vratimo nazad, pa ćemo u delovima sve to da lepo ispričamo našim gledalcima. U ovom tvom uvodnom delu, uvodnom delu priče o životu porodice Pantović u Kosovskoj Mitrovici i o tvom lično, pomenuo si zgradu sindikata koja je predmet mnogih priča i danas u Kosovskoj Mitrovici, koja je pečat ove Kosovske Mitrovice. U mnogim našim emisijama se o tome pričalo, a meni je ostala upečatljiva priča Milorada Nikolića, direktora škole Sveti Sava, kasnije profesora u gimnaziji, direktora našeg kulturnoškog društva u vremenu kada smo bili u folkloru, koji je pričao da su oni bukvalno kao ekskurzija iz Peći dolazili, pošto je on tamo živeo u početku, došao je iz Kragujevca, da su kao ekskurzija dolazili da vide najveću zgradu koja se pravi u tom trenutku na Kosovu i Metohiji. I zato taj sindikat zaslužuje posebnu priču, a naravno i zbog svih porodica koje su u njemu živele. Međutim, prvo da kažemo nešto o roditeljima, rekao si nešto o ocu, ali da kažemo kako su se zvali, čime se bavila majka. Majka je bila domaćica, ona je bila iz Prizrena, iz sela Srecka, kod Prizrena, otac iz Prokuplja. Moja majka je, pošto ih je bilo 9 sestara, znači jedna sestra je vukla drugu sestru. Tako da je ova najstarija sestra uzela moju majku kod nje u Prokuplju. On je bio javni tužilac taj Teča i čuvala je njenu decu. Majka se zvala? Radmila. Radmila Softić. Znači, devoječko Softić. Čuvana porodica Softić. Nažalost, pokojni doktor Softić. To mi je brat od tetke, Zvonko brat od tetke. I, kažem, tako da majka mi je bila iz te čuvene familije, gde su mnogo imalo doktora, mnogo imalo pametnih ljudi, mnogo imalo ovo. Ja čak i u zadnjih 10 godina obilazim non stop gore, renoviram kuću tu staru, čiji su zidovi veliki, ovaj kako se zove, po metar, to je zidano sa blatom, nije bilo cementa, znači kamen, blato i to je to. Uglavnom, detinjstvo... Tako se nekad gradilo na kraju kraja. Tako se gradilo. Detinjstvo sam proveo u selu. Jedva sam čekao da bude raspust, da bi ja već išao. Ranije su išli vozovi Beograd, Mitrovica, Prizren, tako da sam išao non stop. Kod mladić sam, mislim, već sam bio osmi razred kad sam počeo i da kosim, i da klepam kosu, i da radim sve živote seljačke, da kažem, poslove koje selo, mislim, ima i to je to. Zahteva, da. Zahteva. Sestru imaš? Imam sestru Vesnu. Ona je doktor, sad je momentalno u penziji, bila je doktor, ovde je radila jedno vreme, ali ovde u to vreme nije mogla da dobije, kako se zove, posao. Posao, počela je da radi, dok je bio pokojni Orlović, Doso Orlović, on je poslao u bare, pa sam ja posle malo intervenisao, znači u Bajgoru gore, koja reč nije znala albanski da govori i tako je ona posle toga se udala u Nišu, sretno, mislim ovaj zet mi je iz Niša, decu ima dva, ima sina i ćerku, tako da je sad u penziji, pošto je 57. godište u penziji. Inače je bila ovde radila sa doktorom Pecijem, operisala,
radila i to je to. I naravno, to su ti životni putevi, ti si ostao ovde, Vesna je otišla u Niš. Da. Priča o tehničkoj školi je također interesantna. Tamo si živeo i tamo si išao u školu. Tamo sam išao u školi, ali sam išao u godinu dana. Posle smo prešli u sindikatu da živimo. Do nas je živao Lončar, profesor isto. Bili su, mislim, ja znam sve koji su živeli. O sindikatu ćemo posebnu priču, sad pričamo o školi. Nije ti bilo teško da ustaješ ujutru rano, pošto ti je dva koraka na školi i sindikati. Nije bilo. Zato što i nisam smeo ni da kažem, iako sam dobio jedinicu, mogu sam da kažem u petak, na primjer, da bi mogo da si igram subotu i nedlju. Jer tu mi je i pokojna tetka Vlatka, Vladimirka Branković radila, hemiju je predavala. Tako da nisam mogao da... Imalo šanse da se sakrije. Nije imalo šanse da se sakrije i to je bilo naj... Eto. Dobro, ti nisi bio sklon tim stvarima. Pa dobro, nije. To su bile sve naše životne priče. Svi smo bili tako vaspitavani i postoje to strahopoštovanje. Ne zbog straha, već zbog poštovanja više zašto, kako reći da je loša ocena... i tako dalje, a naravno tu su i ove želje. Imali smo jake profesore. To je bilo izuzetno lepo i svi smo jedva čekali da budemo u društvu na ulici i na igralištu. Da. Ko je bio od profesora u školi? Pa, u to vreme bio je Milan Perkaj. Čuveni Milan Perkaj. Čuveni Milan, on je bio direktor. Bio je Bogoljub Garić, Bogi Garić, tako zvani. On je bio tu šef računovodstva. Bio je Disić, bio je Pejić, Nikola Radović, bio je Marković, Voja Marković, bio je Milosavljević, ovaj Mijat, bila je Koka Sekulić, žena... Milana Sekulić. Da, Mila Sekulića. Posle je bio i Bata Martinović, isto na predvodničkoj. Tako da je bilo stvarno dosta tih ljudi. Sjajna generacija profesora, to je ono vreme. Generacija profesora. Sećam se da smo u drugom razredu, mi smo sve bili trojka, četvorka, dvojka. Trojka, četvorka, dvojka. I tad je bila ekipa, na primjer, iz geografije sam ja bio. Bio je Luka Radović sa mnom, bio je Nebojša Dragović. Bio je, morao i njega da, on je pokojni, Velimir Veljo, Pajaziti, futbaler, Mile Radojević, futbaler isto. Znači, to su bili drugari moji koji smo bili zajedno u školi, bilo je još mnogo njih, ali smo mi osvojili više poena nego oni svi zajedno. I mi dobijemo ekskurziju 5 dana, 7 dana, prva ekskurzija u životu nam je bilo to da idemo u Užice, da vidimo šta je i kako je tamo, pa Nikšić, pa pojedine jame gde su bacali ustaše, naš narod, i to je to bilo. Tako da smo u školi stvarno bili jaki, što se tiče znanja i svega. Pomenuo si divne profesore, kažem, i svi to danas ističu. Danas se to deli na društvenim mrežama, da je to bilo sjajno vreme, najbolje vreme Mitrovačkog obrazovanja. Drago Ivanović, onda Zaimi, Ruski Zaimi, ali tako? Ne, Ruski, nego Ruski je predavao praksu, nego je bio Eršanov otac. Zaimi, Djemo Zaimi. Tako da smo mi bili stvarno, znači bilo je i muslimana i Turaka. Tortoš je bio i on je predavao praksu, Bebi je predavao praksu, pokojni Miletić Bebi, čuveni majstor, da, Mujko, što je pravio ključeve i tako. To su stvarno ljudi koji... Danas ponekog sretnem, na primjer, Mujkovog sina u južnom delu, sretnem i sa njim se ispričam i tako to da
nemamo nikakvih nesuglasica nekih i ovo sve. Čak su ostali lepi, korektni odnosi. Korektni odnosi, što je vrlo bitno. Da. Naravno, danas se govori o tom vremenu kao najbolje vremeno mitrovičkog obrazovanja, gimnazija, da. Tehnička, ekonomska, tadašnja Šupa škola učenika da. U privredi koja da, je bila da. Prvi korak ka tehničkoj i tako dalje. Tako da, to je nešto što treba da se... Da se ovaj, to su bila druga vremena. Kažem, bila je škola na nivou. Znači, bilo je. Što se tiče škole, stvarno smo bili i dobri đaci i poslušni, jer čak smo morali pojedini, mislim, od Nikole Radovića po neki boks u leđa da dobijemo. Tako da je dalje, dalje njegov... Da, dalje njegov... Da li je njegov brat Luka, ili ja, ili Dragović, ili Mile Radović, to nije on gledao. Samo pesnicu leđa i... Dobro, ali na taj način neko malo... Ne, on je... Kao što je Dama Pavićević u gimnaziji... U gimnaziji radi, je. Jako šako, pa te stegne za vrat, ono čisto opomene radi. Pa Milorad Nikolić je Zuluf, pa ono spusti... To je radio Mišković nama u osnovnoj školi... E, vratit ćemo se sad osnovno, kad ovo pominjamo, sad pravimo paralelu. Današnji zakoni, vreme demokratije i tako dalje, danas ne sme profesor učeniku reč da kaže. Ma to. A tada se dešavalo to. Šta je po tebi bolje i šta je ispravno? A ispravno je ono što smo mi bili. Da. Mi smo bili ipak kulturni ljudi koji nisi smeo da pobegneš sa časova, morao si da budeš tu, učio si... Radili smo grafičke radove, pogotovo mi koji smo bili mašinci, reduktore, da. Tako te stvari. Znam, sećam se da smo, ja i Rade Šapić, na primjer, on je ovaj, pisao, ja sam crtao. Tako da smo po cijeloj noći radili. Čak smo nekima koji su bili... plativi naši ljudi radili za pare u to vreme, jer bilo je, kažem, bilo je ljudi iz Sjenice, jedan je bio Mašo iz Ijah, pa je bio još drugih iz Berana, iz Gusinja, iz ovo, ono, ali mi nikakvih problema među sobom nismo imali. Bili smo, igrali smo fudbal, imali smo, kažem, ovaj, Mileta tu, Velja, pa, Veljo Pajaziti, on je bio, Mile Radojević. A, Mile Radojević? Mile Radojević je bio moj školski drug, tako da smo ipak bili na nivou. Znači, to ponašanje nastavnika i profesora tako u to vreme ne bi moglo da se okarakteriše kao nasilje. Ne. A danas čak i kada nešto loše učenik uradi prema profesoru, onda... što je loše. Da. Roditelji kažu ne, to nije istina, nije to moje dete. A u to vreme ne samo od profesora taj Zuluf, već i kući ne sme da se kaže, zato što se isto dobije i od roditelja. Da, da. Ta... I onda je dupla kazna zato što roditelji shvataju da dete nije bilo dobro, tako? Da, sada roditelji, na primjer, ne smeš da kažeš detetu ništa. Jednostavno dođe upaliti šamar, ovo, ono, može svašta se i dešava, ko što se i vidi. Mislim, po školama drugim. Nema ovde toliko tih možda stvari. Ima ljudi, deca ne idu u školu, ne idu, ovo, ono, jednostavno opravdaću časove, doće mi tata, doće mi mama, nije bitno ko, šta i kako, ali eto. Ali... kudi kamo je bilo bolje naše vreme. Da. U tehničku školu si došao iz škole Branko Radičević, takođe iz škole na glasu. Da. Škola je bila, meni je bila tada do četvrtog razreda u redu, imali smo, meni je bila ova Anka Solomonka, ona mi je bila razredna, ona je stanovala u zgradi preko puta mene, u sindikatu gde je ovaj, bio Vesko Pajević, žio onda ovaj, Janković, Momo Janković, Pešović i tako to. Znači, to su bili
bili nastavnici, stvarno su bili učiteljice. Isto i ova Natalija Kočić, ona je predavala nama, tako da smo bili smo ipak za ovo vreme sada što tate i mame vode svoju decu i ovo sve, nas niko nije vodio. Imaš torbu, ranac na leđa i ideš pravac u školu. Užinu u torbi ili užinu u školi. Dobijali smo to. To je bilo do osmog razreda. Tako je bilo. Sećam se matura kad je bila osmi razred. Nama je svirao Ćemi sa gitarom i sa pojačalom. I onda Ćemi došao od profesora. I dobro, uglavnom došao je, svirao nam je tu maturu. Ajde. Prvi put sam, otac mi je sašio odelo kod pokojnog Kambera, tako da sam imao odelo. Prvi put u životu odelo to, inače mi smo sve farmerice koji svi što najviše volimo da nosimo i to je tako situacija bila. Sada se vraćamo u zgradu sindikata. Koje godine ste se uselili u sindikat? Mi smo se u zgradi sindikat uselili 63. godine. 63. godine na prvom spratu, iza one kafane Skadarlija, tu mi je bila terasa na prvom spratu. Kako je to bio osjećaj? Lepa zgrada? Lepa zgrada. Kako je tada bilo zgrada u Mitrovici? Tada ih nije bilo mnogo? Nije bilo mnogo. Sindikat je bila najstarija zgrada, najveća. E, posle toga je bilo ovamo berijske te zgrade što su... 74. Da, da. Tako da smo mi živjeli tu baš lepo, jer to je bilo i starih žena i ovo koje si mogao da ideš da poslušaš, da kupiš nešto, da im pomogneš i tako to. Ajmo sada da prođemo kroz sindikat i da vidimo ko je, da čujemo ko je bio od komšija se tu. Pa vidite ovako, tu je bio prvo Ratko Mušikić, pa je bio njegov brat Slobo Mušikić na trećem spratu. Na četvrtom spratu je bio Džafić i Faro, Miško, Šaban i tako to, sve oni podelili. Tako da je na kraju ostao samo Faro, mislim pokojni je sada. I to, bili su Cerovići. Čuveni Cero Moler. Cero Moler, Picasso, on je bio... Znači, bilo je od legende Ratomira Mušikića, fudbalera Trepče, do Cera, takođe legende našeg dobro prijatelja druga. Da, druga. Tu su bili Čolako i Salko, žena mu je Sana, frizerka, Salko koji je bio radio u... gore put Priština i dan danas, jer ja sam njemu kum. Žena mu je muslimanka iz Gusinja Sana. Oni su od Radončića poznati Jazo, obućar, njegovi sinovi, da, sinovi futbaleri su bili. Jasmin, Senad i Caki, kako ga ja zovem i ovo sve. Oni su bili, bio je Radončić, mi Bucko smo ga zvali, i Milorad. Milorad je radio nekad u MUP-u, izdao je, na polaganje je bio za vozačke ispite. Šapići su živjeli tu, Pajaziti su živjeli tu, znači Šijak. Kasnije su promijenili prezime u Šijak. Pa je živjela Violeta, pokojna tu, poznata Violeta. Svi znaju Violetu. Violetu svi znaju. Onda, tu smo u komšiluku, znači u sindikatu, iza sindikata smo igrali ili Čiftek, ili Orahe, Muški, Gari, Milentijević, Dragan, Dane Nestorović, dobro Žaba si bio malo mlađi. Tolje se kasnije doselio tu do mene. Zlatko je iza bio, ali Tolje se uselio u sindikatu, je bio mesto Lončara, u njegovoj zgradi.
profesor Lončar, da. Profesor Lončar. Nismo pomenuli, znaš koga nismo pomenuli, Batice? Nismo pomenuli Ljubicu. Jesmo cera, ali nismo njegovu sestru, čuvenu Ljubicu. Dobro, Ljubica, kafanđija, čuvena, držala je kafane. Svuda, radila je kao konobarica i ovde, i u Ribariće, i gde, mislim, gde je našla prođu. Da, ali i ona je poznata i ostavila je neki trag u Kosovskoj Mitrovici. Pa ostavila je, vidi, tu su bili i Savići, Trbo i Bane, Bane i ovaj Suki, što ga zove, da. Jedne godine, sećam se, da je u tehničkoj školi 43 njih ponavljalo. Od toga koliko iz sindikata? Sve iz sindikata. Sve iz sindikata. Sve iz sindikata. Jer Savić, ovaj Miroslav... To niste vi dali da neko prvi morate vi u sve. Jedino ja i sestra, pokojni Mesko, ovaj, doktor i još ne znam koliko je bilo tu da su bili odlični. Ovo drugo sve je ponavljalo. Savić, na primjer, seća se ko danas ovaj, Miroslav, on je uzeo knjižicu i pita ga majka Dobrila, šta si uradio? Ponavljao sam. Kada, i samo baci knjigu, onu knjižicu kroz hodnik i ode, ode do majke i beži za Srecku, jer on je gore isto iz Mušnikova sela od Ozgo, iako ne ide on gore, ja mislim nije toliko ovaj, opterećen sa tim stvarima koliko sam ja opterećen. Imam veliki drugare i muslimane, iako imam malo Srba, ali muslimana imam drugare koji sam se družio u svoje vremeno sa njima. Tako da je bilo koga je još iz sindikata, tu je, kažem ti, ti Čolaković. Dobro, sad ćemo se u priči. Malo o tim komšinskim odnosima, rekao si da je bilo lepo, bilo vas je dosta, slušali ste i roditelja, ali i komšije. To je bilo pravilo tada. Da, da. Da se pita komšije, treba li nešto da vam kupim, da vam pomognem? Uvek je bilo, imalo je neke babe stare, baba Ruža, baba, ne znam sad, da se setim, nisam ni ja baš ovaj, toliko, ali znam da je stanovala na moje strani i na prvom spratu i ja kupim tu šta je treba. Tu je bila i ona, živjela i su na drugom spratu, Šefkija i Ferki, karatista poznati, je bio u podrumu, dole je vežbao. Ja sam cepao drva, on je vežbao na spravama i tako to i tako to. Uglavnom, bilo je mešovito je bilo što se tiče stanovništva, mešovito stanovništvo je bilo u samom sindikatu. I svi smo se slagali, nikad nismo imali, pokojni Cvele je bio tu isto živeo, Cvetnić, pravo ovaj što je poginuo. Cvele je fudbaler. Pomenuo se i mnoge porodice oko sindikata, tu su bile kuće, da, sa lepim baštama, da, divne porodice, i o njima nešto da kažemo? Pa vidi, ovako, tu su bili Murganići. Bio je Dragan i brat mu, ovaj, on je u Nišu. Ne znam da... da Murgo iz Pošte, svi ga tako znaju. Da. A brat mu je u Nišu. Brat mu je Murgo, da. Bili su Milentijevići, bili su ova, kako se zove, sudija bila... Aha, Marinković. Marinkovići. Da. Oni su bili... Bili su Simići tu, bio je dole je bio ovaj pokojni Jovica Dobrić, da, radikal. Onda je bio Žabac, ovaj, Stojitković, Nestorovići su bili, Vučkovići su bili jedan red, ona kuća njihova. Tu su bili, znači, okolo. Preko puta nas je bila ta zgrada gde je bio Vesko, Grado, Bebo. Jer ja sam se najviše družio sa Bebom. Bebo ima petora dece gore u Beorodu, Vesko je preminuo, Grado je gore u Beorodu. I to kažem. Znači, oni su bili ipak, igrali smo košarku, Tolje je bio mali, to nisi je bio tako da jedino ta košarka ga izvukla da malo poraste. Inače, bio je mali,
oženio se posle toga sa Zoricom. Zorica je stan da stano sa mnom u sindikatu, pošto moja sestra ima stan tu, u toj zgradi. I to je, taj stan je moj pokojni otac namenio za najstarije unuka. Znači, to gradu pripada, ja sam to sve papirološki završio što se tiče tih stvari, pošto imam više dece, da sutra ne budu imali zbog imovine i zbog svega. Što kod nas nije redak slučaj. To je teško da ima redak slučaj i tako. Ovo područje je bilo, kao i svi drugi delovi grada, zanimljivo po tim terenima za igru, košarka, futbal, da ne pričamo o onim najranijim dečim igrama, klinske maske, da, čiftek, da, to smo igrali svi. Sankanje, klizanje. Ovo je ipak bio jedan ravan deo gdje su tamo prema vojnom remontu bile njive i tako dalje, ali zato vam je bio blizu Ibar, Železnički most, Česmin Lug. Da, da, išli smo na Ibar, mislim ono letje, skakali smo sa mosta, ja pravi sam skakao sa mosta, tako da je to bilo stvarno ono, jedva čekaš da svaneš da bi išao na Ibar. Tad nije postojalo jezero, znam kad se gradilo, znam sve, jer taj moj prijatelj Šapić Rade, spominjam ga već, on je radio u hidrotehnici gore, jer oni su nasipali taj tu branu i to što su napravili gore. Ali kažem ti, slagali smo se, čak smo noću igrali fudbal na kocku. Tad je bila kocka. I tu je bila tačkica, igrala sa nama. Ona je imala tu dve, tri sestre. Bio je Ruždo, Kadro, dve sestre, Sanija i Hasnija. To znam, majka im je umrla. I oni, neke sestre su je umrle, tako da, eto, to je bilo, mislim, stvarno ovo. Igrali smo karte, kockali se kod ovoga Milorada, kako se zove, Radončića, ali morali smo da ćutimo, da otac njegov ne čuje. Ako čuje, sa četvrtog sprata bi nas bacio od ozgo. Tu su Stankovići bili isto, Mićo i Jovica. Jovica je ovdje, Mićo je umro. Jovica živi. Bio je jedan moj školski drug, Acko Stojanović. Brat mu je onaj što ga zovemo Pasulj. Njegov brat, on je isto bio vojno lice, ali je umro. On je umro, sigurno ima 10 godina, tako da jedan po jedan idemo. Kad si pomenuo kocku, mnogo interesantnih priča ima, za neke deluje neverovatno, ali nema dela grada u Kosovskoj Mitrovici gdje se nisu igrali karte. Gdje god je bilo terena za to, a to su neke livadice, topoljaci, obale Ibra, sitnici i tako dalje, okupljalo se društvo i tu je bila ta neka popularna gradska kocka koja nije bila kocka u pravom smislu te reči. Poznati su Radovići kojima niko nije mogao ništa, jer ih je bilo dosta, on se samo menjali, ili tako? Da, da, da. Gore kod bazena smo išli, gore u Kekićevu vodenicu, pa tu smo igrali. Šta je bio ulog Batice? Ko je bio najveći ulog? Ili je bilo nešto simbolično? Nije, nismo mi imali toliko para koliko para ima. Imalo je posle toga para, ali nekad u piće, nekad u kafana i tako. Ja sam, na primjer, mislim, to je to. Ja sam, na primjer, bio školski drug sa Sulejmana Ugljanina. Znači, ja i on smo bili od prvog do osmog razreda zajedno u osnovnoj školi. Posle smo se, vremenom smo se vidjeli, kad sam ja bio u Sarajevu, u akademiji, on je trenirao boks, bio je prvak Srbije u poluvelter kategoriji, dobar bokser je bio. Ja sam bio džudista, dobar. I to je već vreme drugo. Pošto pominješ džudo, sada dolazimo do novog perioda tvog života. To je angažovanje u sportu. Da. I
sve ono što je usledilo nakon te rane mladosti? Pa vidi ovako, ja osmi razred sam bio kad sam počeo da treniram. Znači, bili smo u Partizanu, dole, to je sali, trenirali smo, trener nam je bio pokojni Dragan Milić, znate svi ko je. Ova tri sina što su nastradala, Milići, on ih je dovodio, deca su bila volisna na treninge. Ajde, išli smo na takmičenja po Kosovu, svuda. Ako pobediš, dobijaš burek sa mesom. Ako izgubiš, dobijaš burek sa sirom. To je bilo tako takmičenje. Znači, imali smo ekipu, dobru ekipu. Marijan je bio tu, ja sam bio tu. Bio je Giri, neko se seća možda njega, možda ne, jer on se omonašio. Sad je tamo negde Negotin, Zajčar, u tom delu je. Tu je bio je pokojni Faruk Radončić. Bili su još neki sad Albanci, ali ne mogu sad tačno imena da se setim, ali smo imali dobru ekipu. Dobru ekipu. Tu sam trenirao negde oko 4 godine do pete, dok nisam završio srednju školu. Posle srednje škole sam radio kao šanker kod pokojnog Koma 6 meseci i posle toga sam dobio da idem u Vojnu akademiju. Dobio sam u Vojnu akademiju, otac me je prvi put vodio. Ja sem Niša, Prokuplja i Prizrena, nisam, jedan put Beograda, nisam znao šta je Sarajevo, gde je Sarajevo, gde je, da ne pričam dalje šta i kako je, ali uglavnom bio sam tamo. U Vojnoj akademiji, Plavac. Prvo što su nam, kad smo stigli... Sasvim slučajno znam Rajlova, zato što sam Rajlova. Tamo služio. I to, evo, sada je koliko, 40 godina? 73. sam ja otišao. Ovo je 40 godina od Olimpijade u Sarajevu. Tada smo ja i Giša bili u Sarajevu u vojsci. A ja sam 73. otišao i prvo što su nam uradili, nas je bilo 84 u klasi pitomaca. Znači, akademaca. Nije srednja škola, jer skoro sam se raspravljao sa jednim mojim tu prijateljem koji sedi. Kaže, tamo je bila samo podoficirska. Nije bila podoficirska, nego je bila i podoficirska i oficirska. I mi smo učili ovo, ono. Odmah su nas bacili u Makarsku, u Zaostrog. U Zaostrog. Tamo su nas učili matematiku, ples i plivanje. Sećam se ko dobar dan da su nas odveli jedrilicom. 5 km od obale, skači. Samo nas troje je doplivalo do obale. Drugima su bacali ove gume, one pojaseve, bilo šta, da bi došli do obale. Znači, tu sam bio kao sportista, jer imao sam i kondiciju, imao sam i sve. Drugo, u samom Sarajevu, u samom Rajlovcu su bili iz Zambije i iz Libije gospodin Gadafi. Imao sam i te slike nekada u sindikatu, to je sve srušeno, kažem, sve to tamo ostalo i to mi žao, jer bio sam mu čak i obezbeđenje kad je došao. Jer došao je sa svojim kamilama, došao je sa svojim ženama, te koje su ga obezbeđivale, a ja sam mu obučavao njegove podoficire i oficire u džudovu, tamo. Tako da su, imao sam velikih prijatelja u Libiji, iz Libije, koji su trenirali tu. Zambijci su bili crnci, znači bili su visoki, vitki, kao balerine. I jedva smo čekali da dođe, na primjer, vikend, da nas puste da idemo u grad. U grad nisi znao gde, došli smo do Marin dvora, tu je nam je bilo stajalište, odatle, ajde, idemo na Baščaršiju,
idemo kod Ferhatovića, gore... Arin dvor, bar Čaršija, baš Čaršija, to je obavezna linija. To je linija bila, ta naša linija i tamo smo prošli, stvarno lepo je bilo u Sarajevu. E, tu sam posle počeo da treniram u Skenderiji. U Skenderiji, znači ima sat vremena jedna ekipa, druga, treća, pet. E, tu sam se video sa Ugljaninom, Sulejmanom Ugljaninom i tu smo posle ja i on malo neke druge stvari radili, obezbeđivali smo ko dan danas to obezbeđuju lokale, tako smo ja i ono obezbeđivali. Ali smo mi, akademci sami, išli u domu JNA. U domu JNA si imao mnogo žena čiji su muževi poginuli, razvedene, udovice, ovamo, onamo. Kad si bio prva godina, niko nije teo da te pogleda od njih. Niko nije teo da te pogleda od njih. Druga godina već je bilo lepše, malo već se one oće, neće, oće, neće. Ja moram sad zbog ovog neće da te pogleda, da vidimo to je kad... da li je neko ovog momka tada teo od njih da pogleda. Ta sam bio najlepši, ali sam morao da držim težinu. To je moje... Vidjet ćemo ove slike kasnije. E, to je bilo, to je to i tako da u trećoj godini... Desi se peh i tu se završava priča o Sarajevu. O Sarajevu se desi. A Sarajevo divan grad. Divan grad, na Bembašu, na Bembašu. E, još jednu stvar imam da kažem što se tiče Sarajeva. Mesec dana smo gazili od Marin dvora do autobuske, odnosno železničke stanice, pod šatorima smo bili, gazili smo za paradu. Aha, za paradu. Za paradu. E, parada je bila 74. godine. Da ne kažem kakvi smo bili, da ne kažem noge kakve su nam bile, da ne govorim za druge stvari. To je bila vojska? To je bila vojska. Mesec dana mi smo gazili i bili smo među najboljima gore u Beogradu kad se sve to desilo, paradu, zna se. Da. I to je to. To je to što si... Parada za maršala Tita. Maršala Tita. E, sada dolazi onaj završni deo priče, a to je ugostiteljstvo. Od gosta u kafani ti si postao... Ja sam... Ugledan ugostiteljski radnik, jesam. Danas to kažu gazda, ja ne kažem tako, to je ugledan ugostiteljski radnik koji je dobio najveće priznanje, među najvećim priznanjima, evo ovde se nalazi na stolu, mi ćemo to lepo kasnije usnimiti. Ti nam reci o čemu se radi. Pa to je kompanija koja vodi računa o... Company Wall. Company Wall koja vodi računa o... uplatama, isplatama, ne znam kako da... U poslovanju. I rejtingu firme, ili tako? Da. I oni su, imam tri godine za redom da sam među najboljima bio, a ovu statulu su mi sada poslali na Beli dvor. Znači, to je ta... statua. Kako se desilo ugostiteljstvo u profesionalnom smislu? Pa da vidi ovako, ja sam, kad sam se vratio 78. godine, počeo sam da radim kod mog teča u Jugošvedu. Bio sam mašinski sam inženjer i radili smo kako se zove, nisam radio nigde. Gde ću, šta ću, kako ću, čekao sam posao. Trepču nisi mogao da uđeš nikako. Mi smo, taj tečaj me zaposlio, bio sam šef carinskog skladišta. Znači, dole ispod rampe, ispod pruge, železničke stanice. Ispod, dole kad se ide prema procesnoj opremi, veliki plac, veliki ovo. Znači, kompletna oprema šta je dolazila za Trepču, za bilo koga. I mi smo
radili taj posao, kucao sam papire, papirologe. E sad, desilo se da negde već gubimo posao. Pojavio se Kosovo Špet, pojavila se druge firme, tako da su konkurencija. I mi smo polako izgubili posao. I umeđu vremenu, ja sam radio taj, sva roba što je dolazila, radili smo po celu, ceo dan i možda i celu noć neki put, istovarali robu, ovo, ono, moji radnici, bio sam i šef. I ja sam počeo polako da se bavim ugostiteljstvom. Počeo sam da radim u Simonidi, dole, 89. 90. godine, tamo sam radio, kod pokojnog Mileta, Žota, ne znam da li je živi i ovo sve. Znači, radio sam ko konobar, dosta konobara kao Murga sa mnom radio je još pojedini ljudi, nije bitno, ali to je bila kafana, usputna stanica koji dolaze kamionima na čorbicu, na ovo, na ono. Gazde većinom nisu bile tu, tako da smo dole dobro prolazili, jer oni su bili jedan i drugi kockari, profesionalni kockari. Do Simonide dođe, do ujutru mora da sedi, od 8 do 8, u 8. I tu je posao bio. A ovamo su dolazili razno razni zlatari i sa svih strana. Uglavnom, tu se vrtala kocka. Njih nije toliko interesovalo posao, nas je interesovao bakšiš, tako da smo dobro prošli. Posle toga sam, oni su, već i oni počeli malo da stagniraju. Otvorio je pokojni Čuturko, Momo Čuturko zvani, iz Zvečana, otvorio neku kafanicu kod Žutog, gore u Zvečanu. Kod njega sam pomagao, sam mu radio kod njega jedno 15-20 dana. Jedan dan je došao Aco konobar, što radi kod Radojka. On i kaže, ajde idemo ja i ti da radimo kod Marka u Zubin Potok. Kod Marka Đusića. Marka Đusića, pokojno. Mi smo otišli, to je bio 7. juli. Taj 7. juli ja pamtim kod dan danas. To je bilo, tad nisi, nije kod danas, uzmeš dve gajbe piva, pet gajbe piva i sve. Tad si morao šleper ili kamion da naručiš da bi uzao robu. Dođe kamion, 600 piva, treba da istovariš, treba da složiš, treba da radiš i ovo sve. Ali smo... Ali si zarađivalo. Ali se zarađivalo. Sećam se, ko dan danas, bio je šef računovstva, zaboravio sam kako se zove, žena mu je bila Dragica, isto je bila računovstva radila, kod preko puta obdaništa su živjeli i jedan dan pazar, jedan štos je bio ovakav, jedan štos ovakav. I Marko da dovati za ove pare, ja samo po ruci uzem one pare, ako ovo je moje, ovo je moje, ovo je tvoje. Tako da je bilo je lepih trenutaka gore, para je bilo, ne pamtim. Tad Leposović, niko nije išao u Leposović, Banjsku već, i da ne spominjem. Tu sam radio 2 godine i nešto kod Marka, posle toga sam uzao zlatni bokal. Sad idemo nešto što je spojnica za zlatni bokal i ostale restorane. U kafanu kod Marka Đusića dolazi orkestar i je jedna lepuškasta devojčica, crnka, koja će kasnije postati mega zvezda, kako to danas kažu. Da. Dragana Stanojević,
iz Babinog mosta. Jana. Jana. Da. Pa ona je došla sa tim orkestrom iz Gnjilana. Iz Gnjilana su bili oni. Zeko, beše klavijaturista. Zeko, klavijaturista. Ona se malo muvala sa njim, nije ni bitno sad. I tad je... Ona je Ceca Plavuš, ona ili ona kasnije došla sa njima? Ne. On, Ceca je kasnije, Ceca, samo Jana je bila, jer dolazila je bila neka iz ovamo Donje Gorevnice i tako to, jer Seničić je svirao, bio, pevao tvoj prijatelj iz Kraljeva, Srećko Šušić, čak je pevao i kod mene, jedan put si ga doveo u Zlatnom bokalu, tako da ona je pevala. Ali je pokušavala, ona je imala posle svirala, pevala je Jana kod mene, kasnije u Zlatnom bokalu, ali je htela je da ubaci brata Dejana, koji je kao harmonikaš, tad je bio pokojni Zoran Milić, Vanja, Ćemi, Neno Marković, to je bio taj i Slađa, to je taj bio Srpski narodni orkestar Srpski Stefan. Oni su bili kod mene u bokalu. Janu sam ja išao uzimao, vraćao. Tako da, eto, ona se proslavila kod mene. Posle je, ja sam držao isto polet, pevala je kod mene. Imao sam posle tu prva žena, druga žena. Pa sam napustio jedno vreme. Kad si pomenuo polet, budi na čemu si moj drug, Kokta. Da. Uvek me podsjeća na jednu reklamu koja je bila najlepših u Radio Kosovskoj Mitrovici, koju sam ja složio. Da. Staro mesto, Novi Svet, restoran Polet. Polet, jeste. U Novom Sjaju, kod nas na red čekaj. Evo, u Novom Ruhu, u Novom Sjaju, kod nas na red čekaj. Ja sam ga... Tako je bilo. Tako je bilo. Ja sam ga sredio, ja sam sredio polet. Jer to je bio Adriatikov objekat, sredio sam, bilo je lepo, bilo je, radilo se sa muzikom, nisu bile ko sad trgovine, dobro, ovo sad silom ljudi već, te trgovine što drže, od poleta nema ništa, bila je tombola, bilo je tu svašta nešto, ali kažem... Ali tvoj posao u ugostiteljstvu je rastao, razvijao se. Razvijao se. Posto si poznat, uspešan, ljudi su voleli da dođu u tvoje restorane. Jesu, jer ja kažem ti, prvo, svi znaju ko sam i šta sam, ne dozvoljavam nikakve probleme. Prvo, to je najbitnije. Što se tiče hrane, što se tiče svega, išao sam ranije po Srbiji, sad u Srbiji ne možeš da prebaciš robu, naprimjer za ovde. Ali mora da bude sve kvalitetno. Ali mora kvalitetno. Ja sam, naprimjer, u selo kod mene, tamo u Sredskoj, prvi put sam oterao, imao sam jedan kombi, oterao sam bio 10 prasića, kupio sam kod ovoga Čebešaka gore u Ugljare, 10 prasića, imao sam štale, imao sam sve živo, imao sam i čoveka koji mi je, Rašo se zove, i danas je gore. Raduvate divlju svinju, zove me. Ja napravim posle, odem, napravim ove kobasice kod čaja našeg starog prijatelja. To ti kažem. Tako da je ugostiteljstvo, evo ovde sam od 2002. godine kako sam počeo da pravim. Znači, jedan po jedan. Motel Beli dvor ili hotel. Znači, objekat kao objekat ima negde oko 180 stolica, mislim, sedećih mesta. Može do 200 ljudi, i to zbog tebe sam jedan po 200 ljudi pravio ovde. Šta da radimo kad pravimo tako velike programe? Posle sam uzao i Mitrovački dvor dole sam držao jedno tri godine, ali ljudi su, ne znam kako da ti kažem, imao sam svadbu ovde, imam svadbu dole, imam svadbu ovde, imam dole.
Znači, bilo je posla u tom smislu. Bilo je posla. Sad je posao slabio. Jer... Drugo je vreme. Drugo je vreme. Time se bavim, evo, i dan... Ali u svakom slučaju napravio si ime na glasu. Hotel Beli Dvor, u kome se i danas dešavaju lepe stvari, da. Skupovi, tu su sobe za spavanje. Da, da. Znači, tu i živim, jeste, tu i živim, tu i živim sa decom, da. Pošto mi je supruga preminula. Nažalost, to moramo da kažemo, nažalost. Da. Jer ona mi je bila i desna i leva ruka. Da, divna žena, supruga, majka, u gradu omiljena, tako da... Da. Ali život ide dalje. Nema šta, moram zbog te dece. Jedna ćerka mi je upisala medicinski fakultet na drugoj godini, sve je dala. Ova sad završava medicinsku školu, rekao sam im da kad budu završili fakultet, evo, zatvaramo hotel, otvaramo ordinaciju. Privatno. Pa dobro, ja vjerujem da će društvo, grad tada prepoznati tu situaciju i da će ta divna deca doći do posla u ovoj sredini koji su potrebni mladi kadrovi. Jesu potrebni, ali mladi kadrovi treba ipak da idu ili na specijalizacije neke koje... Pa da, to ide svojim tokom kasnije, ali prvo treba doći do posla. To kaže. Pomenuo si malo čas Čaja. Ilić. Čaja Ilića i u onoj priči o komšijama zaboravili smo još nekog da pomenemo, zamerit će nam ljudi, a to su naši veliki prijatelji. Pa bili su Zdravkovići, Trajkovići, znači ovaj, kako se zove, Liče, on Zoran, Dragan, oni su tu iskomšili svi, znači to je ceo komšiluk tu, jer to je Maksović i dole Maksimović. Nenad Ilić, Predo. Predo, Nenad isto. I dalje posle ide onaj obod Bošnjačke mahale. Ima, onaj Radoje, nije Virijević, nego sin onaj što ide na maraton. Radojević. Ono što je meni posebno bitno jeste da si uvijek imao dobro društvo, ali si imao kao i svi mi jedan broj drugova sa kojima si, što kažu, proveo i provodi čitav život. A to je ta čuvena ekipa, Luko, Ale Dragović, Mitar, Veroslav Božović, Levi, zvani Levi, onda ovaj Šapić, onda ovaj, kako se zove, pokojni Veljko Pajević, ovaj Pajaziti, znači ovo. To su moji bili ti drugari koji se iskupljamo, jer trebali smo ove godine da pravimo, odnosno prošle godine, 50 godina završetka 73. tehničke škole, ali zbog smrtnog slučaja ja nisam radio i rekao sam da ćemo ove godine da se okupimo. A svakog 24. u mesecu ja idem za Beograd i sa mojim prijateljima koji su bili u akademiji, koji su završili, nisu završili, koji su svi u penziji, koji su bili, gde su bili za vreme rata, ovaj, sastajamo se. 24. Svakog meseca. To je 24. klasa. Ljudi ne mogu da se sretnu posle 24 godine, a vi 24. Svakog meseca ja upalim kola. Idem za Beograd, na Novom Beogradu, kafana se zove Kotošinog bunara Naša krila, pošto smo mi bili svi avijatičari, raketaši, ovi, oni, rod avijacija. I idemo gore, tamo se sastajemo, družimo se jedno 3-4 sata, jedno su trebali da dođu ovde kod mene, pošli su kod mene, ali na granici ih vrati. Da. Pa, eto, evo. RV i PVO i lepa sećanja na lepo vreme Jugoslovenske narodne armije, koja je bila i armija, ali je bila i familija, obrazovala ljude. Kogod je završio ondašnju Jugoslovensku narodnu armiju, izlazio je kao pravi, stabilan čovjek. Da. I to je činjenica. Da. Smiren, stabilan, imali smo mi
topkanti iz akademije, ljudi ili poginu, ili ovo, ili ono, rat je odnao dosta isto ljudi. Ali ostala su lepa sjećanja. Da. Društvo, kad pomenemo, meni uvek bude najinteresantnije, znam nekad i slatko da se nasmejem nekim dogodovštinama, kad vratim sliku da za stolom sede Batica, Luko, Mitar, Acu Stašić, Đorko Andrić, Gemiš, tako dalje, jedno društvo puno duha, dobrote, iskrenosti. Stvarno je to nešto što Mitrovica treba pamti. To vidi, to je generacija, blizu smo svi bili godina, neko stariji, neko mlađi, ali mi smo bili ipak ljudi na mestu. Mislim, Aco je otišao mlad, Đoko isto, Veljo isto. Tako da je, to je bilo to. Družili smo se uvek kad dođe ovaj Rade Šapić, skupi nas tu, da se mi skupimo. Sednemo tu, ispričamo se iz ovo ono, jer bili smo, mislim, čovjek je ostao i bez žene i bez ovaj majke i ovo ono, ajde, otac odavno mu je umro. Za Novu Varoš idemo. Sahrana. Nije bilo pitanja ko ima, ko nema, šta, sedi u kola, vozimo. Sa kolegama si danas u izuzetnim odnosima. Sa svim vlasnicima velikih restorana, i malih, i velikih, i kafića. Pa znaš šta je, da ti kažem nešto. Ima pola i više ljudi koje ne poznajem. To je svako sad otvorio. Ali malo onih. Ali oni stariji, na primjer Radojko, Slavko, kod Bišovca ova dva momka, Caki i ovo to. Kod pokojnog Zifa idem, kod Vita. Obavezno odem, Vojo, isto. Moj kolega Konobar. Vojo moj, radili smo zajedno nekad. Radili smo samo, kažem ti, ima. A ovo su sve neki, da kažem... Da, bio je Saša dok je radio. Saša u redu, sve je u redu. Sad je drugi uzeo. Uzeli su ljudi koji proda njivu, daj da uzmem ovaj... Čak, neka druga vremena i druga. Čak imam i ja ponude za prodaju, da izdam lokal. Ovaj, kako se zove, jer stvarno... Pitanje isplativosti. Isplativosti, drugo, sređivanje, jer sredio sam ga leto ceo. Znači, krećio kompletan hotel, sobe, sve živo. Tako da je... Ali to je sad pitanje razmišljenja, odluke, dogovora sa decom. Sa decom, da. Evo ovdje pred nama je bonitetna ocjena A+, od strane bonitetne kuće Company Wall iz Beograda. Dodeljuje se Belom dvoru od B Kosovska Mitrovica Batice. Da. I dobio sam statu isto od te kompanije kao... Priznanje? Priznanje za... Za uspješno poslovanje. Uspješno poslovanje. Ovo je moja slika kad sam došao u Vojnu akademiju u Rajlovcu. Znači, iz 1973. godine. Tu sam bio 3 godine do možda 2 mjeseca pri kraju akademije. Divna slika, fotografija koja pokazuje. Na osnovu nje se vidi u stvari da si zaista bio rođen za oficira. Da. I to za plavca čuvenog. Šteta što nisi završio. Da, šteta, ali dobro. Dakle. Ovde sam ja, ovo je moj brat Mića Softić, koji je bio najbolji prijatelj sa Džejom, pokojnim Džejom, i on je finansirao i snimao, nije on snimao, nego... Dobro, učestvo u filmu. Inače, to je ljudina od 2 metra, da ne govorim dalje šta je, kako... Ovo je njegova supruga. Supruga, prva. A do tebe tvoj sin Grado, jel? Ovo je Grado. Da. To je Grado. Dobro. To je Grado. I tako. Ovo je moja... I više supruga tvoja. Majka pokojna. Mama Radmila. Ovde je isto Mića Softić. Prvi put kad se ženio, ovo sam ja.
ovo je pokojni Cepter, držao svoje restorane. Sam ja iz armije. Iz armije, znači to je bio... To nije oficirski, već nego, je vojni rok. Da, ne. Iz armije, tamo u akademiji, ali... Aha, ali u drugoj uniformi. Uniformi, nisi mogao da ideš na predavanje u tome, nego to. Da, ono je bila svečana uniforma. Ovo su neki detalji iz restorana. Da, to je restoran. Ko je ovde? Ovde je Rade Šapić. Rade Šapić, ja. Iza se vidi Fotomomo. I Štjepanović. Štjepo zvonio. On je otac Vukajlo. I on je bio... To je otac. Inače bio profesor u tehničkoj, pa je bio šef računovodstva i tako to, i dobro. Tako to. Ovo sam ja sa drugarima sa Vojne akademije. Ova dvojica, ja sam u sredini, ova dvojica su karatisti. Aha. Ja sam bio judista, ali smo menjali iskustva, da. I to je to. Batice, šta da ti kažem, meni je bilo izuzetno drago, izuzetno lepa priča. Verujem da će biti zanimljiva i da je zanimljiva našim gledalcima, koje pozdravljamo širom sveta, obzirom da se ovo gleda na čitavoj zemaljskoj kugli. I ono što je najbitnije za ovu emisiju Kod starog bunara jeste upravo to, i to je taj duh koji ona i nosi, o kome si ti pričao. Tu su stara Mitrovačka vremena, poštovanje ljudsko, ostali su dobri međuljudski odnosi iz nekih vremena, komšijski, drugarski i tako dalje, bez obzira na veru, naciju, ime i prezime. To je ono... Da. Da. Na taj način jednostavno jedino može da se ostane. Pa da se ostane. Inače, mislim, mene politika uopšte nikad nije interesova, niti me interesuje, da ti kaže pravo, ko je ovaj, ko je onaj. Ja svoj posao radim. I idemo dalje. Hvala ti puno na ovom razgovoru. Hvala i vama. Želim ti dobro zdravlje, dug život tvoje deci, sve najlepše. Vidim, mi svi znamo da su divna, vaspitana, da napreduju u životu i neka se i oni drže na okupu, iako su iz tri braka, a sve je u najboljem redu, i to je primjer da ti o svemu vodiš računa, što je najvažnije. Pa moram, šta da radim. Neka Beli dvor i dalje napreduje, i kako kaže narod, ono, bele pčele, je li tako? Da. Svako dobro. Sve najlepše, da pozdravimo naše gledalce, poštovani gledalci. Evo, vaš i naš Batica Pantović, Bratislav Batica Pantović, ispričao predivnu priču o vašoj i našoj staroj Mitrovici. Vidimo se u narednoj emisiji. Hvala.